Konačno se završilo. Da, pa ništa, svi smo čekali i mi i oni, vjerovatno i ovaj cela liga je čekala završetak prvenstva. Mi smo, ja sam već, od kad sam preuzio ekipu od Saše Mrkića, pričao da ćemo često da se borimo do kraja. To smo na ovoj utakmici pokazali, čestitao bih Radničkom na pobedi. Prvo poluvreme su bili bolji protivnik, u drugom smo malo se dogovorili u slučajnici, izašli smo hrabrije. Imali jedno 20 minuta, 25 minuta, dobro igra. Tako je. U drugom poluvremenu smo izašli dosta hrabrije i stvorili smo i mi par dobrih šansi. Dokić je branio dobro. Tako je, sve u svemu jedna dobra utakmica, pokazali smo da je ovo derbi ove južne i jugoistočne Srbije, tako da to je to, ne čekamo da vidimo da li će nešto biti, svi se nešto nadamo kao, ali... Svi se nešto nadamo, svi se nešto... kao u vojci skraćenje. Da, ja ne volim o tome da pričam, ali dobro, eto. Ja volim da pričam o tome, ne znam da li znaš koliko pričam. Iza kulara da, neki međutim, pričam. Meni je muka kad pogledam tabelu, tako, pogledam koje gore, gde smo mi. Znači, mi smo sa istoka pet ekipa... Jel mi umemo da podignemo glas? Jel umemo mi da budemo... Poglede gore. Niko neće od njih da silazi od Ćuprije na nešto. Pa, ja stvarno ne mogu da dam na to komentar. Ja te razumem potpuno, ali... Ja sam, da kažem, trener na nekom početku karijere, tako da ne mogu to, neka se bavi neki drugi time, ali sve u svemu, mislim da smo, evo, današnjom utakmicom baš pokazali mi i Radnički Pirot, da na mesto nije on. Da, ali evo pogledaj stadion, uslove. Tako je, naravno. A ti znaš, igrali ste, da ne nabrajem neke varošice i sela u Vojvodini, recimo, ili neke klubove fabričke u Beogradu, taj klub dvojkom i tako dalje. Ja sam ogorčan, ja pratim 100 godina ovaj fudbal, 40 godina. Znam ja dobro. Da. Tako da, hvala te što si me razumeo i bio zagovornik. Jasno. Nadam se da će neko to vidjeti. Pa i ja se nadam. Ili ono, neko to gore vidi sve. Jer ovako kako stoji tabela, tu neće samo da ispašta. Tako je. Ispašta će i Srpska liga Istok. Ja ne znam iz koje će da ispadne sigurno 11-12 ekipa i taj tim u pitanju baražu šta će da napravi, tako da ne znam. Ti znaš, druže moj, šta su nam uradili komšije iz Knjaževca i Niša, Dalibor i Gruje, to je da plačeš nad fudbalom. Ja sam gledao taj penal. To je strašno. Pozdravljam te, želim ti svako dobro. Da se vidimo iduće godine ponovo. Nadam se, tako je. Srećno, pozdravim i Daleta u Leskovcu. Hvala, hoće. Ćao.